koje su izazvale skandalozne novinske natpise u spoljnom svetu. Zbog onoga što se i dešavalo tokom vaših rasprava sa članovima žirija, što je bilo i očekivano, ipak članovi žirija su zadrugari, zadrugarski je žiri bio u pitanju, svi ste nekako na neki način povezani sa njima. Drugačije bi to bilo verovatno da je neki stručni žiri tu sedeo. Oni jesu bili stručni te večer, ali ipak kažem ja zadrugarski žiri kao na svakim karaokama. A mnogo haosa je izazvalo i ono što se kasnije dešavalo nakon završetka, izgovorene reči, 50.000 prostitutke, svašta nešto, gore mediji, vi to sve svesno ovde radite. Ali ono što je upečatljivo te noći je pojavljivanje Sanje Stanković, koleginice sa Red televizije, u žiriju te večeri i bivše zadrugarke, naravno, koja je na odličan način izazvala u Aleksa ono što je želela. Ona je želela da pokaže ljudima da je Aleks u stvari zaljubljena do bola u matoru i da je ljubomorna i da je odigrala, da je izljubomorisala, čak je dala matoroj naziv, samo će me neko pomoći. E, da, u stvari taj naziv je sad, matora ima taj nadimak posle 8 godina realitija. Nije smešno, vama je smešno, a meni veruj mi da nije. Da ti neko tako etiketira da dođe, dovešće me u situaciju, veruj mi, malo pre sam se zakla, da skinem gaći i da je gurnem Svetislavu u usta. MC Alex to ne može da zna ako nije probala, tako da nema tu više rasprave da ona nije to. Ona je jako bila ljubomorna jer je videla da emocija sa matorine strane prema Sanji nije baš toliko ugašena kao što je ona pričala. MC Alex je rekla da će tek sada da iznosi stvari koje ima o matoroj. Tražila je od Sanje da se vidi sa njom, a ja ću sad prvo da čujem matora. Da li je moguće ono što se izrašavalo i da li se shvatila koliko je ona izljubomorisala? Si u garderoberu ti je rekla ti mene voliš, a plačeš. Ili voliš ovu što plačeš zbog nje? Da. Ili mene? Još se ja pravdam, još ja... To neće pitati neko ko te ne zanima. Još ja, Milane, Stefan mi kaže... Koga ti ne zanimaš, izvinjam se. Stefan mi dobacuje za to da je rekla, ja sam čula da mrmlja tamo. Još kažem, stanem ispred Sanje i kažem, bez obzira na sve i srcem i dušom, volim ovu devojku. I kad je bila njeno komentarisanje, opet Šopićku pitam za reč i opet ponovim isto da bi ona meni u ormaru prebacila kao ti igraš reality sa mnom, ti kao plačeš za ovom, nju voliš, a meni govoriš. Još se ja njoj pravdam. Još ulazim u sukob, još mi se unosi u facu kao udarit ću te i te fore. Da, rekla sam joj smeće, klošarko, ološu i posle kad je krenula da me vređa posle toga što mi je rekla smrditi p, ja sam joj rekla kurvetino. Znači, te priče, to, gledaj. Ona ti je rekla da je tvoja majka kurvetina. Da, ona je meni odgovorila da je moja majka, da je moja mama kurvetina. Prvo ovako, da ti kažem nešto. Koliko god ovde se ljudi ponižavali i pričali za roditelji i svašta, svašta smo čuli. Kad ti neko udari na tu intimu, a da je pritom neko ko je s tobom ovde 10 meseci. Kaže da se to osetilo, pričala je kasnije, da oseti kad sede pored tebe i da nije mogla ti kaže, kad si malo slobodnije obučena. Da. U šorcem da smrdi. Milane, slušaj me, evo ja sam pitala tu stvarno i Sandru i sa Stepanom i sve. Prosto ne znam, glupo mi je i jadno da pričam o mojoj higijeni i kako na ovaj način ja održam za razliku od ostalih devojka koje suše ovde gaće, koje ovo ja moje perem, pa otkuvavam i sušem i držim na mestu gde ne može da padne prašina. A oni ne da je, gledaj, meni, evo, kunem ti se. Dobro, Milane, šta ste se upali? Naravno, posle svih onih riječi izgovorenih ka meni, naravno da ću pokušavat najniže moguće da je povrijedim. Ali si ti svesno da si ti napolju pokrenula da, kapiraš da mene? Navijaci, brat. Znaš kako? Da, mene mrze zbog tebe, jer ti meni klasiraš to. Je mene narod isto tako zvao onim riječima koje su ti mene ovdje govorila. Kojim riječima, reci mi, kojim? Ja sam to rekla, naravno, u bijesu, u svemu onom, kao što vi svi znate, ući u crveno, zna i MC Alex ući u crveno, pa je niko ne može smiriti, pa gleda da udari najniže i najbezobraznije. Ja sam to rekla u bijesu, naravno, da ne znam da li je polni organ smrdi ili ne smrdi. Samo da ti objasnim jednu stvar. Evo, Milan je sada rekao da tvoji napolju i brati navijači... Ne, ona je pozvala! Ona je pozvala! Slušaj ovo, i sad zamisli da ja uzmem da se obratim tim ljudima i da im kažem ovako. Jebem vas u usta sve,
smrdi tvoje sestri pička i sve najodvratnije da kazem. Šta bi ja bila, a govorim da te volim ovde sve vreme. Ja bi bila 10 puta gora od tebe. I malo preto si iznervirala, malo preto si iznervirala, pa sam rešički tamo rekao. Ti si rekla, Stefano, ako nekome smrdi, to je njoj, ona zna zašto sam išla zbog nje na kapiju i tražila vagina lepa. Da, rekla sam tu u svađi, jer jedina osoba koja je to u svađi, to si pričala sa Stefanom vamo ispred VHP. I u svađi sam rekla, preventivno. Ako je jedna pametna, nadano da će to... Prvo ovako, što se toga tiče o toj higijeni, o tome da pričam o osobi koju volim, da, tad sam rekla besno i malo pre sam se iznervirala i rešički sam to rekla, da mi je rešička rekla, evo i sad te kamera snima, napravila si klipa, nećeš da kažeš, trudila sam se da ne kažem ovde, jer samo bi bila još jadnija od nje. Još jadnija i jadnija. Užas mi je, katastrofa, prva stvar. Ja imam porodicu i ja imam braću. Ne znam da li to zaboravljaš. Niti odvajam tvoji od mojih, niti bilo šta. Tvoji se napolju bave sa mnom. Ja ti lepo kažem, svašta pišu, pljuju mi sve. A sve zato što ti to praviš i oni to uzmu, plasiraju i sve. Naravno da će te brane, jer oni misle da ja tebe... Ja ne znam šta sam ja tebi. Završila si odnos, priznala šta si priznala. Čime ja zaslužujem da ti toliko budeš bezobrazan? Šta hoćeš? Da te pljunem, da te udarim, da te vređam, da mi modre usta, crna su mi usta bila, ti nestaješ. Pa sam i ja uću crveno. Pa ne razumem, ali Alek, ti ulaziš u crveno. Zašto ljudi kao vaše crveno opravdavaju, kao nemoj ušli su u crveno, a moje crveno ne opravdavaju, zato što ja, eto, nisam pokazala tu stranu da mogu da budem i bezobrazna i ovako. Samo malo, ko je crveno ako se sinoć pojavila Sanja Stanković, za koju si ti pričala Matoroj, da ti nikada nećeš uraditi, na osnovu priče Matoroj, šta je njoj Sanja uradila, se ne mešam ja, da nećeš nikad uraditi ono što je Sanja... I da moji strahovi ti ne trebaju da budu, da nisu svi ljudi isti. I u jednom trenutku kada je Matora zaplakala, kada je videla, pritom Matora se jako uznemirila i Anđelu, kada su videli Sanju... Ja jesam. Da, i Anđelu. Ja priznajem. Ne znam za njega, ja jesam. Ja nisam nju godinu dana videla, nije mi bilo sve jedno. Susreli smo se jednom kad je bio njen rođendan i jako je bila neprijatna situacija. Između mene i te devojke znaju dve osobe ovde u kući šta se konkretno i tačno desilo. Između ostalog zna MC Alex. Ako ona misli da treba stvari koje sam iznosila ja tebi i poveravala se, da pričaš i da govoriš, da se vadiš time što ćeš reći da sam ja tebi pričala, ovo što evo ja kažem, da, pričala sam ti stvari koje su se desile između mene i te osobe. Ja sam rekla samo za onu situaciju koju sam ja ovde iznijela pa se izvinila. Izvoli, Aleks, ti meni odaješ utisak da bi ti sve ono što sam ja tebi pričala, sve bi rekla. Ne, ne. Ako će ti biti lakše, ako ćeš u tome uspeti, radi što hoćeš. Ne, ja nisam ti, ja to nikad nikom nisam rekla, ni o tome pričala ni ovde, ni napolju. Radi slobodno. Prosto je neinteresno. Ako želiš meni loše i toj osobi koju si zvala na ručak, izvoli, reci, da još dve osobe. Ne, naravno, ne, pa nisam ja Sava. Pa evo, reci. Ja kažem isto, ja stojim iza toga da ni ti si meni. Nisam ja Sava, nisam Zukada, tako da. Kad smo ulazile u odnos, da si ti meni isto rekla, da si ti čula i znala neke stvari za Sanju, ali da bez obzira na to si se videla sa njom i pričala mi za jaknu i za te neke stvari. Ja samo kažem šta si ti meni. Okej, naravno, to sam čula još u prvoj sezoni gdje sam to Sanji rekla i rekao mi mene ne interesuje te stvari, meni je bitno kakva se da budem smirena. I to sam joj rekao u prvoj sezoni šta sam ja čula, njoj sam lično lice. I da je ona meni rekla da nikad ne bi to uradila što je uradila ona, da ona zna... Zašto je Alex ono sve odradila i pozvala nju na piće? Što je sasvim toliko šokantno i toliko katastrofa. Ne, Milane, tako sam se jadno osetila i poniženo. Kao da su se skupili svi da te ponižavaju te noć. Da, evo ovako, ja ću ovako reći. Evo sad javno, prihvatam etiketu reality manipulatora, prihvatam. Prihvatam etiketu reality manipulatora do kraja, da me svaki reality u kom budem ušla, da god me neko sretne da kaže. Tiše, ljudi! Prihvatam. Ako u toj manipulaciji Sanji Stanković i Alex, Sandri, tačnije Bajić... Ne znam ko je toliko priča. Ako sam ja njima činila loše, ako sam ja njih uslovljavala na nešto, ako sam ja njih tukla, maltretirala, psihički zlostavila, u toj manipulaciji su one bile zbrinute, nunane, sve živo što sam... Ali sedi, ne leža. Sve živo što sam mogla da uradim, da njima bude dobro, stavljala sam ispred sebe, ispred svojih prijatelja, pa čak nekad ispred porodice. To je prva stvar. Druga stvar, prihvatam realitu manipulatora. Manipulator koji je prihvatio da od Sandre Bajić ne traži poljubac, da ostane bez češkanja, bez ikakve intime, bez ikakvog dodira 4 meseca već, da prihvati da ostane na tome, da pustim da će se to desiti napolju, da ne pritiskam, da pustim da to tako ide svojim tokom, da to mora, da ona nema poverenje u mene, da sve stvari koje smo pričali, ja sam na sve to pristala, a u stvari sam manipulisala sa njima.
a taj manipulator sedi tamo, donosi ručak i čeka da se to desi napolju i onda sam ja izmanipulisala da je neko rekao da je mene lagao i da je to sve radio, pritom i gazi neprestalno od toga. Ne znam šta, rekla je Rešićku u sobi da ona ima razlog zašto je bezobrazna prema meni. Mene je Sandra napušila i rekla mi, ako ima, ja ću ti jebati mater. Ja ne znam šta sam ja ovoj devojci uradila da ona ima razlog. Evo šta, da, prihvatam da sam ljubomorna, posivna, da nisam ispala fer, da sam je odala, da sam je izdala za neke stvari. To prihvatam, za sve što sam prihvatila. Samo tiše, ljudi, molim vas. A za tu reality manipulaciju, muka mi je. Rešićka mi pita što te toliko boli. Muka mi je da mi se stavlja nešto na teret što nisam. Muka mi je da ljudi koji imaju maske i koji ne znaju svoje živote, a pritom je Darko u pravu na intervju, Stefan Karić, Miki, ja sam ih birala. Ja sam sve znala. Ja sam ulazila u odnose sa njima. I onda se čudim za neke stvari. Ne, čudim se da ja stojim ispred, da ona izabere način. Mogla je šta je god htjela da mi kaže, Milan. Šta god, to klošarku, ološu, mi to. E, aj, zatvorite vrata. Mićo! Možete samo malo tiši. Zatvorite vrata. Šta da ju da uradimo, da ih istučemo? Dobro, samo pritvorite vrata. Ne, samo zatvorite vrata. E, znači, da meni neko kaže, da kaže da je to jadno, prvo, ne da je jadno, Aleks, nego ne znam šta da sam uradila. Čak sam se i ja spustila što je Milan rekao, u tom posle me je Karić izgrdio to kad sam pričala, sam i ja isto počela da pričam o njoj na tu temu kao i malo pre sa Sandrom. Toliko me izrevoltiralo da ne znam kako da se ponesem u toj situaciji. Drugo, koliko god ljudi ovdje mislili nešto, verujte mi da ja isto jesam. Kažu da se sada dokazala da ona do ušiju zaljubljena u tebe i da je sve radila pod pritiskom lepog Miće. Da ona mene voli. Da ona mene voli. Ne bi mi radila ovo. Da me imalo voliš, ne bi mi radila ovo. Imalo da me voliš, kako ti kažeš kod čoveka, ti bih shvatila da naše svađe samo nas dovedu u problem, u vređanje. Saznaćete nakon reklama mnoge stvari, nastavit će matora.